Na inicijativu Zavoda za zaštitu spomenika kulture u Kraljevu, u Donjoj Trepči je započeta rekonstrukcija spomenika posvećenog sećanju na poginule junake u Prvom svetskom ratu, Balkanskim ratovima i Drugom svetskom ratu. Usled vremenskih prilika tokom decenije od kada je izgrađen, došlo je do izvesnih oštećenja. Vrednost radova za rekonstrukciju je 1.800.000 dinara, a sredstva je obezbedilo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Ono što je bitno kod konzervatorsko-restauratorskih radova je da se svi radovi izvode tako da se ne naruše originalni izgled i vrednosti čitavog kompleksa, da ideja autora ostane neporemećena. Dakle, mi ono što radimo, čistimo i uređujemo kompleks, saniramo nastala oštećenja koja su uglavnom posledica vremenskih uslova, kiše, mraza, snega, tako da će kompleks dobiti izgled kakav je imao 70. godina kada je i postavljen na ovo mesto. Spomenik u Donjoj Trepči, čija je rekonstrukcija u toku, izgrađen je 70. godina prošlog veka. Vremenom je sve manje pažnje posvećivano njegovom održavanju. Pojavila su se oštećenja na čitavom kompleksu i neophodno je bilo izvođenje konzervatorsko-restauratorskih radova. Zamenik gradonačelnika Čačka Vladan Milić je rekao da će u buduće održavanje spomenika biti povereno javnom preduzeću Gradac umesto mesnim zajednicama koje nemaju mogućnosti da brinu o obeležjima posvećenim palim borcima. U Trepči postoji i spomenik na ruskim grobovima koji takođe zahteva rekonstrukciju i spomenik streljarima na Orlovaku koji to meštani održavaju. Održavanje spomenika generalno u gradu Čačku je pitanje koje ćemo rešiti uskoro. Plan nam je da naše javno preduzeće Gradac bude zaduženo za održavanje tih spomenika i za donošenje odluke o izgradnji novih spomenika. Kod ovog kompleksa lokalna samouprava će morati, prema rečima direktorke Zavoda za zaštitu spomenika kulture Kraljevo, da izvrši intervenciju dovođenja vode, s obzirom da je sastavni deo kompleksa i česma koja je centralni deo ovog spomenika.